Mora da se sačeka kraj ovog procesa celog. Ne može ovako da se... Šta je kraj procesa, doktore? Kraj procesa će ko biti... Ko živ, ko mrtav, šta tako je kraj? Kraj procesa je epidemijskog procesa kada nema više virus, taj potencijal. Tek onda sa istim metodama upoređivanja može da se upoređuju rezultati. Ali kad ćemo ovo, znati, pa vi ste već jednom objavili da je kraj izbore prošle godine, ste rekli nema nikad šanse. Nikad ja nisam objavio da je kraj, to ne možete meni pripisati. Ono što je... Što... Ukupno u cijeloj Srbiji se svodi na 7,5%, virus nema više potencijal, počinje da gubi i samu snagu prenošenja. Izaziva sve blaže oboljenje. Na pitanje šta ako podivlja, rekli ste da to ne može da se desi. 22. aprila na televiziji Prva, 22. juna, dan posle izbora, kažete, situacija u Beogradu ponovo preteće. Dobro, ovako. Tog, vi ćete sad izlačiti, ja opet kažem, to je dinamika. Tog 22. aprila, ili koliko kažete, je moguće da sam to rekao i sasvim je verovatno, jer je uobičajeno da preko leta zaista aktivnost virusa jednostavno bude svih virusa respiratornih bude znatno manje. Ja sam rekao da je to greška. I to tu nema, tu oko greške ne vredi raspravljati. Samo malo. Da, ta greška košta, znate. Koga košta? To nije mogo niko da zna.